Ćao, ja sam Ognjen, iza kamere je Nikola, a danas ću vam predstaviti Horusovu X8 jaknu. Istorijat smok jakne počinje još u Drugom svjetskom ratu i ne treba je mešati sa popularnom vijetnamkom zato što su ovo dve potpuno različite jakne. Originalni britanski smok je nastao za potrebe operativaca Special Operations Executive-a, posebne organizacije u sklopu britanske vlade koja je slala svoje operativce u toku rata iza neprijateljskih linija u misije sabotaže, špijunaže itd. Originalni smok je bio vrlo širok i neke žućkasto-kaki boje i vrlo lako se mogao isprati, tako da bi vrlo brzo izgledao kao neka prosta radnička odora, što je išlo u prilog operativcima koji bi lako mogli da se uklope u lokalnu populaciju u slučaju bilo kakvog problema. Smok je vrlo brzo postao popularan i među oficirima, tako da dosta njih možemo videti da su nosili smok jakne kao na primer Montgomery. Ono što možete ovde primetiti jeste da je postavljena kragna i takođe da ima zip celom dužinom, što nije bilo standardno na smok jaknama. 1942. je napravljen windproof, odnosno vetrootporni smok. On je imao kapuljaču i to je zapravo ona verzija jakne koja će nastaviti da se koristi u budućnosti. Posle rata, specijalne jedinice su nastavile da koriste smok i dalje ga razvijaju, a popularizacija ove jakne je došla 1972. kada je DPM šara oficijalno počela da se koristi u britanskoj armiji. Sa DPM-om došao i novi combat smok u istoj šari i to je neka osnova za današnji smok. Ova jakna je imala i kapuljaču i zatezače, bila je vetrootporna i imala je sličan raspored džepova kao današnja jakna. Poslednja verzija jakne, odnosno MTP smok, je uveden zajedno sa MTP kamuflažom u britansku armiju i to je jedna od jakni koju ćemo danas porediti sa Horusovom X8 jaknom. Sad kad smo završili sa kratkim istorijatom smok jakne, fokusirat ćemo se više na X8 jaknu. Pričat ćemo o materijalima od kojih je napravljena, za šta se koristi i šta sve ima na njoj, odnosno šta sve dobijate sa njom. Prva stvar od kojoj krećemo jesu materijali. Jakna je napravljena od tenkate ripstopa koji je po sastavu 65% polijester, 35% pamuk. I ripstop kao materijal, ako već niste upoznati sa time, jeste vrlo izdržljiv materijal koji se cepa u pravilnim oblicima, tako da u slučaju da dođe do nekog oštećenja jakne, vrlo lako se može popraviti. Pored tenkate ripstopa, na jakni imamo i YKK zipove. YKK zipovi, odnosno rajfršlusi, su najkvalitetniji zipovi na tržištu. I zaista, bilo koga koja pitate ko se razume ozbiljno, bilo u vojnu, bilo u planinarsku opremu, može vam potvrditi ovo. Za sekund ćemo se vratiti nazad na ripstop i pomenuti da je on tretiran hidrotek zaštitom. Hidrotek zaštita jeste hemijska obrada materijala koja podrazumeva da je jakna vodo- i uljno odbojna. Druga stvar jeste namena. X8 jakna jeste napravljena tako da može biti svakodnevna jakna za neki prelazni period, jesen ili proleće. Ali, pored toga možete je koristiti i ako ste aktivni lovac, ako se bavite streljaštvom, o čemu ćemo više pričati uskoro, ali takođe i ako se bavite recimo poslom obezbeđenja ili nekim drugim poslom koji zahteva od vas ili da nosite opasač sa stvarima ili da nosite dosta stvari na sebi prilikom obavljanja vašeg posla. Sada, kad smo završili sa ove dve stvari, hajde da pređemo na jedan detaljan opis jakne i šta se sve nalazi na njoj. Krećemo od džepova. U predelu grudi imate dva velika džepa koje se zatvaraju na dugmiće, a ispod njih imate još dva džepa na zipove. U predelu stomaka nalaze se još dva velika džepa, ispod kojih imate dva standardna džepa za ruke. Sa unutrašnje strane jakne postoje još dva džepa na zipove koje možete da koristite u slučaju lošeg vremena ili kiše da sklonite telefon, novčanik ili šta god ne želite da pokisne. Na rukavima imate još dva džepa, a iznad njih, odnosno na njima, nalazi se podosta velika velcro površina. Takođe imate dve velcro trake koje se nalaze na mole trakama u predelu iznad ovih grudnih džepova. A ove mole trake koje imate iznad grudnih džepova koriste se zapravo da bi se zakačili radiostanicu, olovku, multitool ili bilo šta što već može da vam koristi. Sada da pređemo na kapuljaču. Kapuljača na X8 jakni jeste interesantna zato što ima podešavanja. Za razliku od većine jakne koje možete da nađete na tržištu, a da nisu ozbiljne neke planinarske jakne, nećete imati ova podešavanja za kapuljaču. One omogućavaju da kapuljaču podesite po obimu i obliku vaše glave, a sa druge strane, kada ovo podešavanje završite, da možete da zategnete sa zadnje strane kapuljaču, da vam ona ne bi padala i zaklanjala vaš vidik. S obzirom da je jakna vetrootporna, ovo ide apsolutno u prilog, kao i zatezači koji se nalaze na rukama,
oko struka i u donjem predalu jakne. Verovatno ste primetili i ova dva velika zipa koje se nalaze sa donje strane jakne, ali o tome ćemo pričati na strelištu. Nalazimo se na strelištu Alfa i ovom prilikom hoćemo da se zahvalimo IPS timu Kobra koje nam je ustupilo oružje za snimanje ovog segmenta videa. Prvo ćemo proveriti da je oružje prazno i bezbedno za upotrebu, vraćamo u holster i sada možemo da pričamo o zipovima. Sa leve i sa desne strane jakne postoje veliki zipovi. Oni su namenjeni da zapravo imate pristup onome što je na vašem opasaču. Da li će to biti oružje, okviri ili šta god drugo, ideja je ista. Sa leve i sa desne strane postoje, naravno, u zavisnosti od toga da li ste levoruki ili desnoruki prilikom upotrebe samog oružja. Ima sasvim dovoljno mesta kada se potpuno otvore za pristup oružju, kao što ćemo evo sad demonstrirati. Vraćamo u holster, kao što vidite, ne kači se nigde materijal, vrlo jednostavno za upotrebu i to je eto jedan mali detalj, ali jako bitan kod ovakvih dužih jakni, ako se koriste znači za praktično streljaštvo, za lov, za profesionalnu upotrebu, za šta god vam treba. Na rukavima, pored zatezača na zglobovima i džepova sa gornje strane, takođe imate i ojačanja na laktovima, tako da budete sigurni da jaknu nećete lako od nešto očešati, pocepati ili oštetiti na bilo koji drugi način. U sledećem segmentu videa pričat ćemo o jednoj jeftinijoj opciji i skupljoj opciji i uporedit ćemo ovu jaknu da bi vam objasnili zapravo zašto je dobar odnos cene i kvaliteta, po čemu se razlikuje, a po čemu prednjači u odnosu na ove druge jakne. Jakne koje ćemo porediti sa Horusovom X8 jaknom jesu britanski MTP smok i Arctisov Combat smok. Krenut ćemo sa britanskim MTP smokom. Ova jakna je poslednja generacija smok jakne koju se koristi u britanskoj vojsci i nemojte je mešati sa DPM smokom zato što je to starija generacija jakne i ima drugačije karakteristike. MTP smok je kao i Horusova jakna napravljena kombinacije polijestera i pamuka, s tim što je ovde 50% polijester, 50% pamuk. Ova jakna ima prilično sličan raspored džepova kao i Horusova, s tim što su oni pod uglom otprilike rađeni, nisu ovako pravo kao na Horusovoj. I ono što nema jesu zipovi za pristup oružju na opasaču, što je recimo zanimljivo zato što je ovo baš vojna jakna, a nema ni ove gore mole trake sa velcro površinama. Naravno ima velcro površine na rukavima za oznake, ali to se naravno i očekuje od ovakve jakne. Ono što je možda bitnije u ovoj priči jeste da je ova jakna mnogo šira kada je obučete od Horusove. Ona je napravljena da se ispod nje nosi dosta slojeva garderobe, eventualno i pancir, zato što je vojna jakna. Takođe i kapuljača je dosta šira, da bi se moglo ispod nje po potrebi nositi i šlem. Problem sa ovom jaknom jeste što su ovo jakne iz vojnih viškova, odnosno ne može niko da vam garantuje da ćete naći novu. Cena je odlična, između 30 i 60 evra, po onome što smo mi gledali, ali niko vam ne garantuje da ćete naći jaknu u savršenom stanju ili koja nema oštećenja. Realno gledano, ovo je jakna za koju ne treba da vam bude žao ako se pocepa, ako se ošteti bilo šta, možete da je koristite za rad oko kuće, možete da nosite ako idete u prirodu, u šumu, sasvim će biti okej. Na drugoj strani cenovnog ranga imamo Arctisov Combat Smok. Ona košta oko 160 funti, što vam dođe oko 20-21 hiljadu dinara i više naginje civilnoj nekoj upotrebi. Naravno, nema zipove za pristup oružju na opasaču, nema velcro površine i ono što je dosta bez veze je da nema džepove za ruke ispod ovih džepova u predalu stomaka. Kao i ove dve jakne, napravljena kombinacija polijestera i pamuka, isto kao i MTP smok 50-50, ima kapuljaču koja je podesiva i vetrootporna je. Raspored džepova je isti skoro kao i na druge dve jakne, s tim što ispod grudnih džepova mnogo veći prostor jeste, kod ovih džepova na zip, mnogo veći jeste prostor u odnosu na Horusovo jakne. To se dešava i kod MTP smoka i kod Arctisovog smoka. Horusova jakna je cenovno između ove dve jakne i košta 15.000 dinara, a za poslednji deo videa ću i obući da možete da vidite kako stoji na meni. Za kraj klipa zahvaljujemo se i Nikola i ja ispred Take Q-a za to što ste gledali klip do kraja. Nadamo se da smo vam približili neku od ove tri jakne i da su vam ove informacije bile korisne. Molim vas u komentarima napišite pohvale, kritike i ono što je najbitnije sugestije šta još možemo da snimimo za vas. Šta je to nešto što biste volili da vidite? Da li biste volili da vidite recenzije jakni, da li biste volili poređenja ili možda testiranja u prirodi? Tu smo za vas i želimo da napravimo novi kvalitetan materijal. Hvala i vidimo se u sledećem klipu.